Pa kakva igra istine, brate. Dobro smo i dobili ovo. Jao, brate. Ajmo obezbeđenje. Joj, druže, oni će ovo... Malo mjesto napravi. 100%, punim ti se. Znaš kao? Ljudi, pocrkat ćemo gladi, po jedno parče ćemo da izijemo. Mislim da je četvoro ide na jednu, brate. 12. Čekaj, evo. Dalilu, nemojte računati. Ima u izolaciji, dajte mi. Ovako, s kim si, Čomi? Evo, ja, Aleš, Nevena i Viki. Viki, Aleš, Nevena i ja. Dejane, ja prošli mi. Aleks, Sandra i ja. Viki, Aleš, Nevena i ja. Koja, daj. Dobro, ja. Ale, ti, Stefane, koja to? Ti, Aleks, ja, Pileć i još jedna. I Mensu. Tri i Stefan može Pileć. Jaša, nije Piletina. Ja sam Ja sam s Mikijem sa... Jaša. Bez tih ruku, ajde. Jaša. Deki, Zola, Marijana i Mima. A? Da. Ajde, hoćemo pa, vidi da neće... Ja sam ja, da. Sajmi, kapričozu, deki je života. S kim deli spica? Ja, Đole. Ne možete, Đole. Ja, Đole, tako. I ko vam je četvrti? Dajte im stani da vidim. Stani da vidim. Polako, polako, sa krađom jebem u mamu iz Evropske unije. Ko deli, s kim deliš ti? Pa ja, kome? Dobro, nosi. Monika! Daj Moniki, daj. Šta je Đole, nemoj da menjaš, drži, ja nas spasit će kukala, nije jela kulen 100 godina. Monika, ti mi jedeš tarata. E, za Moniku iz Danju nek da da jedu. Drži ovu pizzu. Za Moniku iz Danju. Pa pijemate još, šta ćete dvare? Zola, Zola, ja, Marijana, Mima, volim. Daj mi kulen da zamijem. Jede vas troje. Možeš jesti bez kulena. Jedi bez kulena. Ti jedeš vegetarijanu. Evo ti, s kim djeliš? I još dvoje vam treba. I prodaći ćemo treću. Ja uzimam Pileću. Dino, ja, Aleksandra. Dino je s nama. Dino, Matora, Anđela. Nemoj da troje može. Stani sekundu. Dobro. Uzmi tu, ajde. Kome? Ja uću Piletinu. Podelit ćemo, aj s nama. Ti hoćeš kurac. Ne, dobit ćeš kurac. Ti si dobio sa Mateom tamo. Ajde, verglaj. Ajde više, stani, dobit ćeš. Stani, ćeš. Evo vam još nekom kome dobije pizza. Imate ovdje meso i krompir. Mihiću, podijeli smetim. Evo Mihić jede od cara hranu. Daj, podijeli sa Zolom. Ima dva komada mesa. S kim deliš ti? Mi nećemo uzeti pizzu, ali evo, Zola! Daj Zoli majki!